Ajde danas, neko mi je kukao da hoće nešto slano. Ajmo da napravimo slane. Ovdje imamo nekih pola kilograma mesa mlevenog. Koliko ti još ime hraniti? Ali imajte u vidu da ovo nije ni svinjetina, ni junetina, ni piletina, ovo je ćuretina. Našla ja jeftinu posao. Kako god, uzet ćemo, u to ćemo ubacimo ovako jednu srednju glavicu luka. I sečkano? Sitno seckanu. Ubacit ćemo ovako začina malo. Stavit ćemo malo ruzmarina, čisto da bi poboljšao ukus, ovako. Ovo će biti zaista malo, neće da ispadne kroz ove rupice, pa ćemo ovako. Imaš na drugoj strani. Tako. Pa ćemo stavimo sasvim malo peršuna. Evo ovako. Isto tako malo, jel? Stavit ćemo i trun bibera. Sad gledajte koliko je to. Ja biber stavila. Čisto da kažem, stavila sam. Stavit ćemo i nešto malo ovako aleve paprike. I na sve to ćemo, ovdje imam hleb koji je natopljen u vodi. Da ćemo istresamo tu vodu i da ga protisemo ovako. Dobro. E sad, pošto je ova kora jako meka, nema potrebe da se odvaja sredina od kore, ali u principu bi trebalo da se odvaja. Znači, to je najobičniji hleb natopljen u vodi. Me dosta podsjećam na recept I nešto malčica griza. Evo ovako. I sad ćemo sve to ovako lepo da ugnječimo. Pa kad ste tu negde na pola gnječenja prilike, uzmete jaje. Ubacite unutra. Hold everything together. Da bi upravo tako. Ovo jaje sve držalo na okupu. Kad sve to tako umesite, vidjet ćete koja je gustina testa, ovog mesa. On je to testa? Ovo bi trebalo da bude nešto malo gušće, jel? Zato smo stavili onaj griz. Ovo je nešto kao kajtet koliko ja vidim. Sad vidite da je ono suviše rastresito i meko i nije baš za oblikovanje u rukama, te ćemo mu dodamo još malo griza. Evo ovako. Neko dodaje brašno, neko dodaje prezle. Neko dodaje kokain. Moj kamerman malo lupeta gluposti. Nadam se da ga niste čuli. Ne jeste baš, da. Evo ovako. I sad ćemo mi pustimo lepo, stavit ćemo još malčice griza. Nemojte me pitati koliko čega. Vidite i sami da ja to sve onako po osjećaju, što bi se reklo. Znači, ako bi morala da merim, recimo da je od svih začina, osim ovog žutog, od svih drugih začina ide prstohvat, ide pola kilograma mesa, jedno jaje i recimo da sam stavila nekih 20 grama, griza. Sad vi to lepo ostavite tako, nek stoji, nek se odmara. U međuvremenu možete uključiti taringu, nek se polako ulje greje, a ovdje ćemo u ovo prazno čamče, šerpicu, lonac, kako god, da saspemo lepo krompir pa da napravimo pire. Naravno, isto tako krompir. To ćemo samo da posolimo malo. I vidimo se sad kad meso stoji pa počnemo da ga pržimo. Dok nam se ulje greje, uzet ćemo ovako jednu tacnu, stavit ćemo brašno na nju. Imamo ovdje jednu kašiku za svaki slučaj. Pomastite kašiku, pouljite kako god, šta god da koristite. Nauljite ruke, moramo malo da se usvinjimo. Kašikom odvajajte loptice, odnosno odvajajte određenu količinu i pravite loptice. I tako sve dok imate materijala, pa ćemo to da pržimo. Kad vam se ulje dobro ugrejalo, ako se dobro ugrejalo, vi ga sklonite s ringu.
ako se baš previše dobro uhrelo. Možete i frišteti da uradim. I ja sam dobila evo 20 loptica. Njami. E sad, pošto ja imam ovdje 20 loptica, ali ovaj moj teflon, kako god se zvao, nije baš nešto ekstra veliki, ja ću to u 2 turnusa. Može meni sve da stane odjednom, ovdje, ali ja ću to u 2 turnusa da bi ja mogla njih lijepo da okrenem. Vidite ovako sad da ja mogu lijepo s njima da manipulišem, pa ću u 2 turnusa da ih pravim. Vi ako imate nešto veće, vi pravite odjednom. Evo društvo, gotov drugi turnus. Vidite i sami kako su one lepe i rumene. Nisu. Sad ćemo lepo ovako da ih povadimo. Imam ja neke ovdje koji ovo obožavaju, pa tog ću pre reda. Tako. Sad kad smo to lepo izvadili, uzmemo ovo ugrejano ulje tako kako je, stavimo ovako malo brašno. Malo. Tako. Nije ludilo, nemojte se. Stavimo tako malo brašna. Promešamo da se brašno proprži. Evo ovako. Još ne dodajemo ništa od začina. I kad se brašno malo proprži ovako, spremite hladnu vodu. Uzmete sos paradajza. Ovo je sok paradajza. Ko ne voli paradajz, može da uzme paprike. Crvenu alovu papriku. Sunite ovako jednu količinu. To dobro ovako izmešajte. Da se ono uprži, jel? I polako dodajte hladnu vodu. Pa sad opet mešajte dok ne dobijemo klasičan onaj sos paradajz. Moj kamerman mi ovdje pomaže sada da mi to lepo zgusnemo onako, da napravimo ni retko ni gusto. Može još malo kamerman, dosta. Sad je to otprilike ta gustina. Kad smo stigli negdje do ovdje, vidite da ono nije ni gusto ni retko, više je tečno nego što je gusto, a lako, stegnut će se ono. Kamerman, suni još samo malo. Dosta? Tako. Sad ćemo u to da sipamo malo začina. Ovako. Kažem, ko ne voli sos paradajza, slobodno aleve paprike čisto da ono pocrveni, jer ovo je u principu običan bešamel sos. Ali, da ste sipali vodu ili mlijeko, dobili biste bešamel sos. A ovako smo sipali sok paradajza pa smo dobili sos paradajz. Sad kad sam koliko toliko zgusno, lepo isključite ringlu i sve one ćuftice koje smo imali, lagano možete naravno jednu po jednu, ja to sve ovako ljunim odjednom, stresite to malo, one su lepe i jedre, pa se neće raspadaju, možete slobodno ovako malo da ih, čisto da one popiju malo. Rasporedite ih, ostavite par minuta na ringli i što se tiče samih ćufti, to je to. Ajde da pređemo na pravljenje pirea, koje zaista nije nikakva nauka. Krompir je, vidjeli ste i sami, skuvan, stavili smo ga da se kuva, uzet ćemo, procedit ćemo tu vodu iz njega. Evo ovdje imam 2 stare krpe koje mi služe baš za takve stvari. Krpe. Sad, neko stavlja mlijeko i margarin, neko stavlja samo margarin, neko stavlja mast. Svašta ljudi stavljaju u pire. Ja sam ovako istresla vodu, uzet ću, ovo je najobičniji margarin za mazanje, znači ništa specijalno, ali on nije mnogo masta. Pa slobodno ljubnite onako jednu dobru supenu kašiku unutra. I ovdje imamo pavlake. Koliko? Ima neki 100 grama. Sve to zastrepamo unutra. I ovo sa kašike se skine zato što je vrelo.
naša pasirka i naprosto propasirajte da bi dobili pire. Pošto je moj kamerman strašno gladan. Osvir. Ajde, evo, kod nas je 4 u kući i ja to ovako, meni je ovako lakše. Oprostit će mi kamerman ovog puta što ćemo mu uništimo ćufte. Well not. Evo ovako. I aranžiranje, odnosno aranžirung sa ćuftama. Evo. Društvo, ovo je taj moj današnji famozni ručak. Ćufte u sos paradajzu sa pireom. E sad ovo sosa malo što vam ostane ovako sa strane, uzmite prospite ovako po pireju. Čisto da se to dekoriše malo, jel? A kažem, kamerman će mi oprosti. Pa neću. Pa ću ja to sada evo ovako. Malo pokažem čisto kakve su one. Kažem, jedre su. Evo, viljuška je proletala kroz njih. E vidite kakve su unutra. Piroljne food. Evo. Društvo, prijatno vam bilo. Ako vam se sviđa, vi lajkujte, šerujte, komentarišite, upišite se u pratioce i vidimo se vrlo brzo s nekim drugim receptom.